Pa znate i sami gde su failovi, to je ljudi i Džofi. Uglavnom ekipa, pozdrav i dobrodošli u novi video gde ćemo danas da reagujemo ljudi na glitcheve i naravno na fail, funny momente i svašta nešto što se dešavalo ljudi u Fall Guysu. Dakle, obavezno ostavite 5000 lajkova ako želite ljudi još ovakve videa, a mi sad se bacimo ljudi na video. Ok, ajmo uglavnom ljudi da vidimo šta se to ljudi ovdje desilo, kakva je to ljudi funny smešta kompilacija, tako da, ajmo da stisnemo i ovo i da pogledamo. Znači ovdje ko što vidite imamo Ragera u donjem levom ljudi uglu. Tako da, da vidimo sad ovako, polako. Znači, Bata je probalio šablo, gleda. Opa. Bata ga ubija za sada, dobro. Znači, on je pronašao put. Ljudi, on je iz prve pronašao put. Znači, ja ne vjerujem kako. Znači, svaki šablo mi je drugačiji, ali Bata ga je našao iz prve. Ovo je bukvalno najsrećiji moment koji sam ikada vidio ono u životu. A, naravno, evo ga, ljudi, i Hexagon. Gdje je Čofi mora, jel te, da ga filma? Kao i uvek, znate. Opa, kada je gleda? Ne lažu. A ja sam ljudi imao bolju pobedu. Ljudi, ostale su dva Hexa, ja sam bio na jednom, Luke je bio na drugom, on je pre mene pao i ja sam ovaj pobedio i to je bilo to. Tako da, nije loš. Okej, ajde imamo čelaku što ću da uradio, vrat. Znači, globus je autobus u donjem desnom uglu, ljudi, try harda ga ovdje jako. Ali vjerojatno ćete ga izguraju kao mene, gledajte se do ovo. Opa, bravo. I na kraju, ljudi, njegov fault. Ljudi, ovo je bio njegov fault, ništa. Ništa, eliminacija, klasika, znači ništa specijalno. E, takvi su moji ljudi, neću lajovi, kako se zove, krenem da se derem u malog kripka, koji je ovdje sa strane, ko što možete vidjeti, ovaj, kako se zove na live streamovima. Tako da obavezno, ako još uvijek ljudi ne dolazite na moje live streamove, obavezno ljudi dođite i jedu su ludački skroz. E, dijemo sad šta si dešao. Okej. Ovaj Bata nešto hoće da uredi. Nije laž, u zadnjoj milisekundi lik mu je uzeo ljudi rep. Znači, ali to je unlucky. Bajo moj, ovo je unlucky. Znači, glega. Dobro, ovaj lik pada 100%. Da, easy, ko što sam rekao ljudi, znači laganica ljudi pada. Ovo radi često Alen. Kako bre? Kako lik uspio preživi bre, šta je ovo? Lik je pao na ovaj edge, jel mogući i preživeo je? Ajde skradimo ljudi da ja to istestiram da bi ja to failo 100%. Znači ovo je ljudi najbolji glitch ikada. Darija realno da je tu pao brad. Gledaj što ga gura. Ja ne verujem brad. Znači ovaj Bata pređe prvu rundu, ako pređe, u drugo ljudi već pada, znači to nema šanse. Znači kakav kraj, ajde idemo sad što će biti. Gdje i ovaj nema šanse, a? Opa. Dobro. Dobro, za ovaj glitch svi znamo ljudi da tu možemo se popremo. Tako da to je okej. Ovo je legit. Jel imaš koji ovdje? Ne laži, ja nisam znao za ovo! Nije laži, ja nisam znao. Znači, sam može i tu da se skače. Molim! Bate lud! Ljudi, gledajte ovo što radi lik. Lik je skliču pola mape, brati. Vale, jasno. Unbelievable! Ljudi, unbelievable, ja ne mogu da verujem što je napravio. Znači gledajte ovo, lik je sve moguće izgličao. Gledaj, što radi on tamo debeli, vrat? Gledaj ga molim. Ljudi, pazite, jednoga moli se, vrat, nikoli, gledaj. Gledaj budale. Kakav kralj, brad. Ja ne verujem. Ljudi, šta je lik uradio? Ovo je legit svaka čast, znači brutala, brutala. Kako lik ovo uradio, nemam pojma, ali svaka mu čast. Dobro. Šta ovaj radi? Vidi ga ovaj. Hoće moći se vratiti nazad. Gleda se kad neće moći da se vrati, bro. Lik stao tu ljudi, ono maše, ono what? Znači ja ne vjerujem, ali nema šanse, znači ako on tu stoji ili će ljudi da padne dole, nema šanse će uspjeti da se vrati, ja sad će nijemo. Ovo će svi da mu prođu sad, gledajte sad ovo. Ajde. Što je ovo bilo? Ljudi, ste vidjeli ovaj glitch? Lik ga je bacio kroz pod, ali legit ga je bacio kroz pod. Ma daj, ovo je nerealno. A, ova igrica je puna glitcheva, ljudi, ova igrica je puna glitcheva, ja ne vjerujem. Koliko brutalno, ali koliko je brutalno, opa. Evo je opet ovaj, imamo. Svi koji su bili na večerašnjem ovom live-u, ljudi, znaju da sam ovo igrao 10 puta na live-u, ljudi. Znači, u 2 sata što sam live-o, 10 puta sam igrao ovaj, kako se je, King Mountain, kako god se zvalo, nebitno. Dobro. I on je prvi, brat. Ti se sprduš.
Jau, Shiranga. Ti se spradaš. Ladno lik prvi, brate, ja ne verujem, ono, kako? Znači, ja prođem pre svih ljudi, ja budem zadnji, ono, tamo gore, znači, ja ne verujem, brate. Ušimo vremena još da se stane, da se namesti lepo kod čovjek. Dobro, ovaj glitch svi znamo, to je okej, legit, dobro. Opa, gledam ga dole. Ovo ne da mi se nije desilo ljudi na 50 puta na live-u, nego ne znam, pišite obavezno ljudi u komentarima šta vam se od ovoga desilo, na kojoj minuti, obavezno ljudi dole tagajte, ja ću vam ostaviti srce. Ne, idemo dalje. Šta se dalje dešava? Okej, Asmongold, dobro. A dobro, ovo ste vidjeli, treba se držati shift, uglavnom na live-u sam ja uradio ovo dva puta kad nisam držao shift i izgubio se krone. Asmongold nam se malo iznervirao. Opa, krsuje, ljudi, krsuje dole, ovo ću reći, psuje. Psuje, katastrofa. Da imam ovog rika. Dobro, ovo je ona budala, brad. Ovo je onaj ludak. Dobro. Okej. Vidi ga, nikad luđi rik, brad. Gdje ode on? Molim! Što je ovo bilo? Kako je to uspio? Ljudi, nekako znaju glitcheve ove, znači ne verujem. A ovo nije prvi put da sam ja ovo vidio, ovo sam vidio ljudi kad sam ja igrao. Pišite mi ovdje u komentarima da li ste vi to vidjeli. Znači, kao da postoje ljudi nevidljivi heks na koji on skoče, brad. A dobra, već je level loš. A ne znam što se on buni. Ljudi, ovo ne stiska space uopšte, ni jedne sekunde. Kako da mu skoče ako neće, kako se zove da on skače, brad? Dobro. Okej. Au. Au, druže moj. Au, karma će za ovo vratiti sigurno. Znači, Grega, molim te. Ja ne verujem šta li kradu. Evo ga, ćelav je opet pao. Ćelav je... Ljudi, ćelav je opet pada 100%, vrate. Znači, gledajte sam. Znači, ćelav je sad kad se iznervira, ljudi, opršit ćemo ovo malo gosem glavi što mu ostalo. Ostalo bukvalno za dva pranje samo, aj. Znači, da idemo sad ovo. Nema šanse, vrate. Opa. A, ovu ćelav. Aj, ja. Au, jebeo, Mišo, šta je napravi, a? Do koje stigu runde? Ne stigu bar do druge. Dobro, jeste, to je već vratno druga, treća runda, ono, sigurno. Ajde, idemo sad. Okej. Madre. Ooo, gle, majke što se spominju. Ljudi, ovdje mamare se spominju kod njih, ajde. Da vidimo. Dobro. Sad će ga izguraju kod mene na kraj, brad. Znači, 100%. Sad će da leti ljudi pozadi, neće, nema šansi. Le, gleo. Vidi šta je njih, brad. Ovo obožavam, ljudi, ovo obožavam. Kad se vidi malo ugričo, kako se zove u ovoj momenti i sve to, i kad vas baci onako kako se zove u nebesa, ovo je odlično. Ovo, ljudi, za pobedu, sjajno. Da idemo dalje. Opet on! Šta li, sad smisli? Dobro. Ovo, za sad je sve regularno, nema neke specijalne gličava što mi ne znamo. Idemo sad. Dobro. Znači sve normalno, ide na ovo skroz levo, vjerojatno. Ne ide. Ide, dobro. Pa nije, samo je prošlo. Pa dobro, ovo je sve bilo normalno. Ništa specijalno. Idemo sad. Jao. E, ovo kad se desi, ljudi. Ovo kad se desi. Pa tačno da uzmeš, ljudi. Da uzmete oni kako se zove, čekić i da izlupate se to, znači nema šanse, gledajte se ovo, opet ćete ga udari. Znači 100%. Pazite sad, bam ili kugla ili nešto. Dobra, neće. Ovaj lik će da ga baci. Oće, bacit će ga. Let go, are you kidding me? Ovo je najgore, majke mi. Da li će i ovog, brad? I ovog će. Neće. A ovo je li moguće, brad? Dobro. Ovdje osjećam rage, ljudi, ovdje osjećam rage. Ne, nema za džabe onog lika tamo u poziciji, sad će ga nabije kako su joj 100% nogom u glavu. Znači 100%, ajde sad imamo. Okej. Dobro. Vrata levo. Evo tu se već malo, evo već se malo ovdje nervira. Pa ste pogledali, znači on je već sad nervozan. On je već sad nervozan, gotov, ljudi, znači nema šanse. Ajde imamo sad. Da li će nešto doradi? Ovdje lomi se nešto sigurno, samo ne znam šta. Opa. Dobro. Šta se dere? Ne znam. Čekaj. Ajde! Neka reakcija, druže! Ništa nije slomio! Au, brate moj. Okej. Ja ne verujem što se dešao. Ja bi pao. Ja bi 100% pao. Pogledajte ovo.
No, yo never, gle' ovo! Ha sido muy buena, eh. Znači, kako lik ne ispada, brate, ruke nema, brate. Znači, ovo ne, nevjerovatno. Kako, ljudi imaju sreće, ja nevjerovatno. Ovo ljudi nevjerovatno. A evo ga i Asmongold, evo ga Asmongold. Inače, Asmongold je za one koji, koji ne znaju, profesionalni World of Warcraft igrač, jedan od najboljih na celom svetu. Uglavnom, lik je ono high IQ, ali je budala teško. Pazite se ovo. Evo, da provali da ćeš dobiti. Opa, dobro. Okej. Okay. A da, proći će. Možda i neće. Ne, pogodila ga lopta, neće proći sad. Ne laži, 42. lik prošao, brate. Znači, ja ne verujem. Ovo je više sreće nego pameti, brate. Ali bukvalno. Imo, pa sto. Ali kako ga baci skroz dole, ne znate se. Jao, pa to je karma, brate. Pa se ti gure posle, druže moj. Pa se ti gure. Tako da, ekipo, ja se nam sluša i vidim video, koliko jeste ne zaboravite ostaviti video, like, share i subscribe. I također idem napisati u komentarima da li vam se ljudi nešto od ovoga desilo, a mi se ljudi vidimo u narednom videu. Veliki pozdrav, sve vas ljubim, brate, i čas.